Ovako je bilo od 2019. godine na mestu gde je počela izgradnja hale i pratećih objekata za liniju za sekundarnu separaciju otpada. Od iskopa, izgradnje hale, platoa, neophodnih infrastrukturnih pratećih objekata i nabavke mehanizacije i opreme do jedinstvene u Srbiji, linije za sekundarnu separaciju otpada. Oprema u vrednosti od 860.000 evra instalirana je krajem 2021. godine na regionalnoj deponiji. Ovih dana očekuje se montaža elektrokablova i uređaja. Probno puštanje u rad linije očekuje se sredinom februara. Ja očekujem negde, danas smo 11. negde tamo oko 15. između 15. i 20. februara da imamo funkcionalnu proizvodnju, da smo primili liniju, da smo potpisali zapisnike o primopredaji i da vi sami, svi mediji budu svedoci kako i na koji način funkcioniše linija. Da bi osigurali celokupno funkcionisanje linije, mi smo obezbedili i značajne količine, da kažem, sekundarne sirovine, da li je to kartonska ambalaža, da li je PET ambalaža, scratch folija i sve ostalo, tako da negde na zalihama imamo preko 100 tona i sami ste svedoci, tako da je to u početku neophodno za funkcionalni probni rad linije. Instaliranje linije za sekundarnu separaciju otpada finansirali su Ministarstvo zaštite životne sredine i regionalna deponija Pirot. Ivanov očekuje da puštanju u rad linije za sekundarnu separaciju otpada prisustvuje i ministarka Irena Vujović. Ceo vrednost projekta linije za sekundarnu separaciju sa pratećim objektima, sa neophodnom mehanizacijom, vidite sami viljuškar, kamion, kombinirke i sve ostalo, vrednost je 270 miliona. Od tih 270 miliona, negde 167 miliona je angažovalo Ministarstvo zaštite životne sredine, a ostala sredstva, oko 103 miliona, ako ne grešim, angažovalo regionalna sanitarna deponija i sopstvenih izvora, to je grad Pirot preko regionalna sanitarna deponija i sopstvenih izvora. 270 miliona nije mali iznos, velika investicija i na kraju, što je značajno, mi smo uspjeli tu investiciju od početka radova 2019. do danas da završimo. Prema tehnološkom projektu za pun kapacitet rada linije za sekundarnu separaciju otpada biće neophodno oko 10 radnika. Upravo ovih dana intenzivno razmišljamo kako i na koji način po fazama da krenemo sa angažovanjem neophodne radne snage i mi ćemo sigurno u početak, pošto u početak do pune implementacije primarne separacije, primarne selekcije, neće raditi linija u punom kapacitetu, tako da u početak biće angažovan negde između 5, 6, 7 zaposlenih. Očekujemo da do kraja godine, kada krene linija u punom kapacitetu, da neophodno bude 10-11 koji će da opslužuju tu liniju za sekundarnu separaciju. Pravilno upravljanje otpadom je prioritet 21. veka. Primarna separacija otpada na deponiji biće moguća već u maju, ocenjuje Ivanov.